Da li je ovaj skuter zaista toliko dobar ili je marketing uradio savršenu stvar? Reći ću vam ukoliko ostanete do kraja ovog videa. Sponzor kanala je Motor Revolution. Da li će ovaj model osvojiti neku prestižnu nagradu za lepotu i za finiš i da li će se laktati sa japanskim proizvođačima što se tiče estetike? Ja mislim da neće, ali ono što on ima da ponudi zapravo može da ide i korak dalje od trenutne njegove konkurencije u nekim segmentima. Kao i što znate, radi se o agregatu zapremine 125 kubika koji razvija 15 konjskih snaga i 13 Nm obrtnog momenta. Također, radi se i o aluminijumskom ramu koji je novina u ovom modernom svetu, pogotovo A1 kategorije, koji sa svim tečnostima teži 120 kg. Pa ćemo vidjeti da li ovaj model zaista može da vam pruži autonomiju od 500 plus kilometara. Promoviše se i njegova brzina od 120 km na čas prema GPS-u. Vidjet ćemo i to da li možemo da postignemo. Napred se kotrlja točak veličine 14 inča sa dimenzijom gume 110 sa 70 koji zaustavlja disk, a nazad imamo točak veličine 13 inča sa dimenzijom gume 130 sa 70 koji je podržan duplim štelujućim amortizerima, kontrolom trakcije i naravno ABS-om. Što se tiče nekih ostalih informacija, karakteriše ga zaista veliki gepek sa mogućnošću da u njega stavite dve full face kacige. Dakle, vrlo efektivan prtljažni prostor koji gotovo ni jedna 125-ica na tržištu nema, a da je ovih gabarita. A što se tiče same njegove komocije, ovaj mališan daje dovoljno komocije da ugosti i malo većeg, odnosno višeg vozača sa lepim prostorom za noge, udobnim sedištem sa podupiračem, tako da se na ovom malom gradskom skuteru zapravo sedi kao na jednoj krstarici od 300 plus kubika. I još jednu stvar da ne zaboravim, ovo je predprodukcijski model, dakle nazovimo ga prototipom i on nema neke stvari koje će imati oni modeli koje ćete vidjeti u salonima ili na ulicama, a to je nosač za kofer, tapaciran prostor njegovog gepeka i ovaj model također nema one hidraulične dizače, odnosno osigurače za sedišta. To će sve imati onaj model koji će najverovatnije stići u salon autoprometa tu negde oko jula meseca. A kako se zapravo ponaša u vožnji, šta to možemo ili ne, saznaćemo sad. Prva pomisao bila je aluminijumski ram, prvi put se Zontes igra sa njime, taj će se polomiti na rupama, na neravninama, na prvoj šahti, to neće biti kvalitetno i bla bla bla. Moram vam reći da sam se prijatno iznenadio načinom na koji se ovaj model bori protiv svih neravnina, svih rupa i svega onoga što se nalazi u gradu. Dakle, imam osjećaj kao da se radi o nekom modelu koji teži 170-180 kg, čak ću se usuditi da se bolje osjećam na ovim neravninama nego na recimo Zontesu 368K, ruku na srce. Poznato je to da Zontes pravi tu neku srednju klasu kvaliteta kada se radi o samom oslanjanju i na prelasku, što bi Bata Siniša rekao, na upijanju rupa. Ovaj model apsolutno nema problema sa time i preko njih prelazi jako dobro. Čak nisam vozio Zontesov skuter koji ovako dobro prelazi preko rupa 368G, to je neka druga priča, ali u ovoj klasi generalno ovo je stvarno dobro. Iznenađujuće dobro. Imaćemo veliki problem na tržištu ako se ovaj ram bude maksimizovao i bude ugradio u neke veće kubikaže. Druga stvar, opet da budemo realni zbog njegove lakoće, odnosno težine. Da li će vas on brže u gradu odvesti od tačke A do tačke B? Neće. Da li će vam ponuditi neke manevarske sposobnosti koje njegovi konkurenti imaju ili nemaju? Neće. Dakle, praktično njegova težina vam neće toliko baš značiti u gradskoj vožnji. Ali što se tiče praktičnih nekih drugih mogućnosti, hoće.
koje su to, Jovane, praktične mogućnosti u vožnji? Pa hajdemo ovako. Obzirom na to da on ima 15 konja i 120 kg sa svim tečnostima, to mnogo rasterećuje agregat i to sve utiče na ukupnu potrošnju. Ja znam da je fabrika govorila da on može da ima domet 500 km i tako dalje, ali ovako u praktičnoj vožnji i upotrebi ja bih rekao da je njegova autonomija bar trenutno tu negde između 350 i 400 km. Vidjet ćemo kada bude treptala ova lampica koliko će ostati benzina u rezervaru. Ja znam da Zontes pravi dramu i kada trepti lampica uvek imate bar još 2-3 litra i možete da pređete na još 100 kilometara, ali o tom potom vidjet ćemo. Tako da sva ta težina dosta rasterećuje i poboljšava samu potrošnju ovog modela. Sada je upaljen start-stop sistem, on se ugasio. Idemo. Dakle, agregat radi tako mekano, tiho, bez vibracija, da je to zaista lepo urađeno. Nogostup i ručice su skroz rasterećene, na sedištu se ništa ne osjeća. A čak agregat sam po sebi nije ni bučan, nema tog nekog glasnijeg grežanja. Tako da što se tiče toga, fino, jako lepo i fino. Položaj za sedenje je ništa manji od nekih većih kruzerica u klasi 300. Ali pogledajte moje noge trenutno, dakle, ima dovoljno mesta za noge, čak i za malo više vozače, jer su ove podnice napravljene na malo drugačiji način. Imaju nagib, tako da kada stavljate noge ovde, kao da ih spuštate negde daleko. Pokazat ću vam to kasnije. Položaj je super udoban. Zontes je takođe počeo da proizvodi sedišta sa štofom, sa nekim lepim sunđerčićima, što dodatno daje udobnost, ne samo ovom modelu, nego i ostalim modelima. Nemamo više onu gumiranu postavu, onako malo tvrđu, sada je to već mnogo lepše i urađeno, tako da je položaj za sedenje jako udoban. Ne mogu da kažem da je najbolji u klasi, ali mogu reći da je negde pri vrhu udobnosti, a prostor za noge me podsjeća na onaj kao što recimo ima jedna Yamaha N-Max ili Suzuki Burgman. Dobro, Suzuki Burgman već ima mnogo više mesta, ali ovo je sasvim dovoljno za jednu 125-icu. Display se lepo vidi na jakom suncu. Postoje dve verzije, ako se ne varam, displeja. Ovaj meni odgovara, jer su brojevi veći, a ja volim da vidim velike brojeve. Tako da, displej je dobar, pregledan i pruža sve ono što treba nekom vozaču da vidi u toku svog puta. Kada se radi o zaštiti od vetra, ne možemo očekivati mnogo, praktično ne možemo očekivati ništa. Ne znam zašto je Zontes sa onog modela 125 jednostavno ukinuo onaj lepi vetrobran, dugme za podešavanje visine. Dakle, toga sada više nema. Imamo ovaj vetrobran koji podsjeća na onaj iz serije 368D, koji je vrlo nekako onako lagan, koji nema mnogo uticaja na zaštitu od vetra, koji eto tako tek donekle izgleda možda i estetski lepo, ali praktično otvoreni ste kao na nekom nakedu i tu već posle 50-60 km na čas osjećate udare vetra i mislim da je u ovom slučaju nemoguće staviti neki drugi vetrobran, fabrički, koji će biti malo viši i ja bih to
zamerio fabrici koja već godinama unazad pravi vetrobrane na dugme, efektivne, funkcionalne, u ovom slučaju to nije stvar. Tako da, ups. Došli smo i do te prve tačke koja se nekim ljudima možda neće baš dopasti. Druga stvar koja se nekome možda neće dopasti je sam izgled ovih plastika i ovoga što se nalazi ovde pred vama kao nekoga ko će stalno voziti ovaj model. Ok, slažemo se sa time da opravdavamo to da plastika mora biti ovakva i onakva kako bi se uštedelo na kilaži i kako bi se tu rasteretilo mnogo toga, ali jednostavno mislim da ovako neke stvari mogu biti bolje. Prvenstveno mislim na eventualno neki lak, čisto da bude malo lakirano, da ne bude ovako baš možda suvo i prosto. Sa druge strane, ovo je nefunkcionalna estetika zarad eventualne veće praktičnosti kako bi se dobilo na kilaži, odnosno na lakoći. Nema i jare i pare. Ako zanemarimo te neke stvarčice, zarad veće praktičnosti, onda smo već na pravom putu da nam se ovaj model i dopadne. Što se tiče retrovizora, nekako su mi mali. Dobro, 125 kubika, nema velike retrovizore, generalno, ali pružaju lepu preglednost, imaju tu neku lepu crtu, ja bih volao da su malo veći, ali sa druge strane svesni smo toga da nijedan BMW GS nema mnogo veće retrovizore od njega. Evo, start-stop sistem se sada gasi, a to može malo i da zasmeta, jer ako se on ugasi, a pojavi vam se žuto, a vi hoćete da date mali gas, on će tu i malo da se zbuni i tu može doći do male pauze u pokretu. To je jedan razlog zašto većina vozača zapravo i ne koristi start-stop sistem u gradu, pogotovo onih koji ga imaju. Ja bih ovo nazvao jednom jako funkcionalnom mašinom za grad, a posebno zbog veličine tog gepeka. Videli ste koliki je u stvari gepek. Dakle, masivan gepek i mislim da bi on dobro došao ljudima koji nose neke stvari sa sobom na posao. Da li to bio neki ranac, laptop, neke rezervne stvari ili bilo šta drugo. Gotovo da glavni njegovi konkurenti Honda PCX, Sim GTX i NMAX nemaju ovolike gepeke, prtljažne prostore, nazovite i kako hoćete, nego u nekim slučajevima već pri kupovini skutera neko razmišlja koji će kofer da uzme i koji će mu lepše stajati. Mislim da ta opcija kod ovog modela neće odmah izbiti u prvi plan, jer zaista gepek je ogroman. Dobro ide preko rupa, dobro. Taj Beograd. Zato ga mnogo volim. Ono što manjka ovom modelu, a što neki Zontesovi modeli imaju, a to je ono lepo caktanje migavca. Ne znam zašto su na ovom modelu oduzeli te neke detalje koje drugi modeli imaju. Eto, caktanje migavca, smatram da je izuzetno potrebno to imati u gradu velike buke, jer se vrlo lako dešava da se migavac ne vrati na mesto i onda imate nesporazum u saobraćaju, pogotovo sa onim automobilima koji su iza vas. Ali eto, Zontes ne bi bio Zontes kada nam nešto ne bi oduzeo, a nešto dodao. Kada se pusti gas, čuje se zvrrrr. Zvrrrr. Ali lepo, onako baš tiho, uglađeno. Ono što nisam pokušao kod ovog modela, a to je da se vozi sa suvozačem,
Nažalost, nisam imao tu priliku. Ali pretpostavljam da bi tu situacija bila identična kao i kod drugih modela. Ok, možda bi se malo izgubilo na agilnosti, na upravljivosti. A obzirom na to da se ovi amortizeri podešavaju, tu bi moglo i da se uradi nešto povodom tog pitanja. Ono što sam primetio, to je da je njegovo rastojanje od tla identično kao i kod drugih modela u klasi 125 i pretpostavljam da sa suvozačem bi bilo malo nezgodno prelaziti preko ležećih policajaca i eventualno nekih malo većih ivičnjaka. Što je donekle i za očekivati u ovoj klasi. Ali da suvozaču neće faliti mnogo komfora, to je tako za grad, što bi vi mladi rekli, za trč, frć, siguran sam da može odraditi dobar posao. Pogotovo zato što vozač već ima dovoljno komfora, nema razloga da i suvozaču bude tesno pozadi. Baš lepo prolazi pored ovih stvarčica na putu. Vrlo iznenađujuće da tu ne kloca ništa, ne drma se. Recimo što ne bi bio slučaj sa onim mojim 350 koji bi tu već počeo da... Ovde ništa. I pod točkovima se jako to dobro osjeća. Lepo i koči. Ništa bolje, ani ništa lošije u odnosu na prosek klase. Evo, vi procenite sami šta se dobija uz ovaj skuter, a šta se zapravo gubi. Još jedna zamerka kod ovog modela su zapravo migavci o kojima ću pričati. Dakle, vidite u odrazu autobusa da je migavac pozicioniran prilično nisko, dakle ispod linije samog fara, što možda može biti nepregledno nekim vozačima koji se nalaze ispred vas, a i logično je to da što je migavac niži, manje je uočljiv. Tako da bi to bilo nešto što bih ja volio da Zontes ispravi. Ne vidim razlog zašto recimo migavac ne bi bio u visini svetlosne grupe tu negde, koja je onako zanimljiva, interesantna. Pretpostavljam da ima i mesta za tako nešto. Pa bih opet skrenuo pažnju ljudima iz fabrike, ako će da gledaju ovaj video, da ga malo poprave sledeći put. Evo, recimo ovako kad priđem ja ne vidim migavac, a ne vidi ga ni on. Mislim, nije tu sad velika drama, ali bilo bi lepo da je migavac malo viši i da cakće. Ajdemo da vidimo to ubrzanje na otvorenom putu, da vidimo kako se ponaša na autoputu, koliko je stabilan ili nestabilan i da malo prodiskutujemo izbliza o čemu se zapravo tu radi kada je reč o tim nekim finim detaljima. Hajdemo da pogledamo ovaj model izbliza, da vidimo šta tu imamo, šta nemamo, da obratimo pažnju na neke detalje koji su vredni spomenuti. Ajmo odmah od sedišta. Udobno, jako lepo urađeno, zaista meni je jako udobno na ovom sedištu. Podupirač za ređa radi dobar posao, opet drugačija sedišta nego što smo do sada navikli od ove fabrike. I jedan veliki plus za sedište i jedan veliki plus za ono što se nalazi ispod sedišta. Ovdje će biti taj nosač za kofer koji vam možda u početku i neće trebati zato što već imate veliki prostor ispod sedišta. Što se tiče samih prekidača, na visokom nivou, dakle, identični oni prekidači, raspored prekidača kao na
na seriji 368, pogotovo ovoj drugoj verziji. Zaista nemaš se šta zameriti za ovu klasu, to je skroz u redu. Ovdje imamo dve ladice, opet funkcionalne. Često ćete me čuti ili ste već čuli da govorim tu reč funkcionalno, zato što ovdje sve ima jako lepu svrhu. Ovo je tip C, dakle onaj manji ulazak. Šteta što nije onaj klasični, možda većina nas ima i takve kabliće, ali u svakom slučaju lepo. Sa druge strane se nalazi identična veličina ladice i to je praktično to. Tako, ono o čemu smo već pričali, a to je sam finiš i kvalitet ove plastike koji nam ne govori da se radi o premium završetku ili o nekom premium finišu kakav na primjer ima Honda PCX, Simjet X, Yamaha NMAX i tako njegovi ostali konkurenti. Ovdje imamo pripremu za kameru, kako napred, tako i pozadi. Šta to znači? Da li će Zontes izbaciti bolju verziju za 2-3 meseca? Nisam siguran i verujem da neće, da za to postoji mogućnost, možda jednog dana sljedeće godine, možda i postoji od njih, svašta možemo očekivati. Što se tiče vetrobrana, mislim da je to isti onaj vetrobran kao serije 368. D, dakle, relativno estetski je tu da posluži, da sakrije ovaj ekran i maltene to je to. Što se tiče same prednjice, neka to bude opet stvar ukusa i ovaj migavac koji bih ja voleo da bude negde malo povišen, tu negde u visini svetlosne grupe, ali javaj, bože moj. Napred 14 inča točak, stvarno lepo koči, lepo radi, lepo upija, nemam nikakve zamerke na oslanjanje. Podnica je vrlo interesantna jer ne znam da li može da se vidi na kameri, ali ova podnica kao da ide malo ka dole, što u suštini i povećava udobnost pružanja nogu na ovim ovdje nogostupima i zaista vrlo je udobno i jako je lepo. Što se tiče samog nogostupa za suvozača, volio bi da je on malo veći. Dobro, ovo je sada i motocipela, ali u svakom slučaju bilo bi dobro da je on malo veći. I pretpostavljam da će ovdje doći do malog oslanjanja cipela patika, o taj deo tu, ali da će poslužiti za grad, hoće. Ono što je simpatično i dopada mi se, a to je ovaj ovdje otvarač za gorivo, da ćemo lepo da upalimo, mora biti na kontaktu da bi se on otvorio, 1 i 2. I to je to. To mi se više sviđa nego ona kapica plastična što se otvara, pa vi onda morate da odvrnete onaj čep, pa onu pupčnu vrpcu da namestite levo-desno. To znaju vlasnici Zontesa o čemu pričam. Ovo se samo otvori, zatvori, klak i to je maltene to. Ono sa čime sam imao manjih izazova, to je ponovo povezivanje kompjutera sa telefonom preko aplikacije ili screen mirroringa. Nisam uspeo to da uradim ponovo, trudio sam se, nešto sam učitavao, downloadovao, skidao, ali na kraju nisam to uspeo. Tu je potrebno malo muke, možda i nauke, ali da se ja kao klasičan korisnik ne snalazim dobro sa time, to je tačno, a da bi i ova aplikacija i ovaj sistem mogao malo jednostavnije raditi, i to je tačno. Ajmo kada smo već na kontaktu da vidimo i kako svetli. Zadnja svetlosna grupa, lepa crta, uočljivo. Ona priprema o kameri što sam govorio, a pogledajte ovaj zadnji deo, opet kao kod nekog Air motocikla. Praktično mislim da je fabrika dala sve od sebe da svaki komadić suvišne, pod znacima navoda, plastike odstrani. Amortizeri se šteluju, dakle možete ih podesiti po tvrdoći, kako to sve vama odgovara. I praktično to je manje više to. Ajmo ubrzanje od 0 do 100. Vetrića gotovo i da nema, ništa što može značajnije uticati na ovaj rezultat. Pa da, krenemo.
Ja znam da je fabrika rekla da je ovaj Mališa može da ide 120 i više po GPS-u. Iz nekog razloga ja ne mogu da dostignem tu brzinu i pored toga što sa svom opremom, ajde da kažem, koju nosim sa sobom, ja ukupno težim 90 kg i imam osjećaj da on može da ide još, da ga nešto tu sprečava, ali postaje meni malo nejasno zašto. Da li postoji tu neka blokada, da li se on otključava nakon prvog servisa. Za sada je to meni manje jasno, ali ajdemo malo na autoput. Za sve vas koji biste želeli da koristite ovaj skuter i po autoputu, ja bih rekao da je 90 km, kao što je u ovom slučaju, sasvim dovoljno i rasterećujuće da ne maltretirate više agregat, ali on hoće da ide dalje, da li zato što sam uhvatio zavetrinu. Možda mu se i dopalo ovo ubrzanje, ali ajmo da vidimo još jednom na otvorenom. Sad već i hvatam zavetrinu. To, maltretiram ga, neću. Da, baš mi je žao što sa njim ne mogu da idem 120 po GPS-u, odnosno 135 po bordu. Kme. Ali ono što sam već spomenuo, možda njegova svrha i nije da bude najbrži. Jednostavno, njegova svrha je da bude štedljiv. Kao ona reklama za Jugo u Americi. Eto, što se tiče zaštite od vetra, otvoreno pričamo, osjećam vetar tu u potkolenici. O gornjem delu tela nema potrebe mnogo ni da se zadržavam. Zaštite od vetra bukvalno i da nema. Ali ono što nije snimljeno, a to je da sam pre ove recenzije napravio jedan krug Beograd-Lajkovac i nazad, što je identično rastojanju tipa Beograd-Novi Sad-Beograd. I tiho 75-80 km sam izvezao u jednom cugu bez zamaranja na magistrali. Tako da neki izlet je moguć bez zamaranja sa tih nekih 70-80 km na sat. To je skroz u redu. Pretičan kamion, suluda ideja. Jedva. Ali ide on. Ajde. Malo sam i u zavetrini. Oho. Da, mislim da je i zavetrina uradila svoje, ali osjećam se da ima snage, ali ne može, nešto ga tu zaustavlja. Možda nešto što se zove jednostavno otpor vazduha. U svakom slučaju da je idealan za autoput nije, magistrala izlet može. I praktično to je to. Ukoliko ćete ga koristiti da se na nekoj otvorenoj saobraćajnici poslužite autoputem, i to može, ali vidjeli ste šta otprilike možete od toga da očekujete.
da kada sam preuzeo ovaj motor, ovaj skuter, njegova potrošnja u tom trenutku bila je 2,8, a eto nakon 300 km vožnje pala je na 2,2. Pretpostavljam da razrada čini svoje i da je vrlo moguće da ovaj skuter može čak da troši i tu oko 2.0. Evo ga. Dakle, treptimo na 342. kilometru. Prosečna potrošnja je i dalje 2,2, dakle dugo se nije spuštala. I fuel range, ups, 95-ica, jel? Dakle, kapacitet rezervoara je 11 litara, upalila se rezerva bukvalno pre ne više od 2 km, ajmo da ga našpricamo. Skup benzin, 193. Ajmo. 10,3. To je to, dragi moji. Pazite, to je to. Pun. 10,40. Za nerazrađen skuter 340 km realne autonomije sa rezervom od 600 grama. Nije loše. Siguran sam da to može i bolje kada se sa ovim skuterom pređe 1000-2000 km, kada se mašina razradi kako treba, onda nema razloga da to ne bude autonomija realna do 400 km gradske vožnje, a autonomiju od 500 km i plus je moguća ako ćete se uputiti odavde ka Makedoniji i voziti brzinom od nekih 70-80 km na čas, i to je moguće, kao i postizanje one maksimalne brzine od preko 120 km po GPS-u, ukoliko imate pa tu negde između 60 i 70 kg i ukoliko vozite po savršenom mirnom danu. Dakle, da je moguće, jeste, ali pod određenim uslovima. Nadam se da vas ova vožnja i ovaj video nije mentalno izmorio. Zaista sam se potrudio da vam prikažem što realniju sliku ovog modela, a vi u komentaru napišite šta mislite o njemu, šta mu zamerate, a šta imate da pohvalite kada je reč o 125X. Vreme je da vratim ovaj model tamo gde i pripada, u salon Autoprometa, gde ćete vi imati priliku da zakažete vašu test vožnju, da ga probate, provozate i na taj način da potvrdite ili demantujete neke stvari koje sam ja vama preneo u ovom videu. A do nekog našeg narednog susreta i viđenja, ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju.